Ćao ljudi, u prethodnom videu sam vam pokazao ceo postupak gletovanja jedne sobe, sem plafona. Plafon sam izgledao, pred zidove sam gletovo. U tom videu ću da objasnim još neke stvari, a u ovom videu ja ne znam da li vi vidite, hoću da vam pokažem nešto. Vidite kako je ovaj zid šaren. Pogledajte ovaj zid kako je pun. Samo tamo gde se vidi sijalica, tu je presijava, ali nije šaren. Evo, sad ću da vam pokažem ovako. Ovo je zid koji nije šaren. A vidite ovaj zid koji je šaren. Koja je razlika između ova dva zida? To je razlika koju pravi profesionalac i amater. Namerno sam izgledao ova dva zida da budu drugačiji. Ovaj zid, kao što vidite, ovde izgletovan je tanko. Generalno on se ne gletuje tako, ali s obzirom da sam ja ravnomerno skinuo komplet prethodnu boju i da je ispod, imao sam sreće da je ispod u suštini glatka površina i ravna, ja sam sebi dao za pravo da ogletujem tanko. Ovo je debelo. U jednom od videa tagovat ću ga ovde, pogledajte, ja sam objasnio šta je gletovanje i pod kojom kosinom se gletuje. Znači, kad moler nauči da kontroliše debljinu materijala, onda dobijate ovo. Znači, zid gde se gletuje tanko, znači, bukvalno se nanosi najtanje što možeš, nabacuješ, skidaš, i gde majstor kontroliše debljinu gleta, znači, nabacuje glet ravna površinu. Eto, to je to, čisto da znate da je to razlika između amatera i profesionalca, gde on nabacuje gleta koliko god on želi i koliko god je potrebno i koliko god je u mogućnosti, pošto gletovi uglavnom idu do 0,6 mm nanošenja. Svako dobro.